Došlo je vreme za naplatu dugova i kraju pehova u ovoj sezoni. Pet izgubljenih mečeva rezultatom 2-3 je i previše za četu trenera Đure Dapčevića. U subotu 26. novembra u 19 časova u sali Miloš Grbić gostuje Jedinstvo iz Stare Pazove, a to je prilika za prvu pobedu Klečana. Podrška je bitna. Puna dvorana biće vetar u leđa timu iz Olimpijskog sela da upiše prvi trijumf i napravi pomak na tabeli.